Cilj moje posete Rotary klubu Pirot je da posetim klub i da vidim kako rade i da im iznesem sve što je vezano za strateški plan našeg distrikta. Imamo trogodišnji plan, to pravi jedan odbor od tri guvernera, znači ja i dolazeće dva guvernera, i to je program koji će se realizovati u sledeći tri godine. Taj program pre svega sadrži održavanje saradnje, postignute saradnje i proširivanje saradnje sa distriktima i klubovima iz okruženja, pošto svaka zemlja ili više zemalja su članice jednog distrikta. Naš distrikt 2483 je distrikt koji obuhvata klubove iz Srbije i Crne Gore, znači dve države su tu i ima 58 klubova u Srbiji i 6 u Crnoj Gori, ukupno 64 kluba. Moja dužnost je da posetim sve te klubove i to ću ja uraditi u narednih godinu dana, koliko traje moj mandat od 1. jula ove godine do 1. jula 2014. godine. U tom smislu sam večeras i ovde. Takođe, naše akcije koje ćemo sprovesti i koje sprovodimo upravo trenutno, to je razmena mladih, znači šaljemo mlade ljude, ne rotarijance, nego rotaraktovce, ili mlade napredne i uspešne studente, ili mlade i uspešne ljude koji idu na studijska putovanja i primamo uzvratne posete iz drugih zemalja, te koje smo posetili. Trenutno imamo u poseti tokozvanoj GSE, Group Study Exchange, imamo jednu grupu iz Švedske, to su mladi 26 i 36 godina, mladi profesionalci koji već rade i koji su došli ovde na jedno studijsko putovanje da vide institucije koje su vezane za njihovu profesiju, da ih poseti, da vide našu sredinu, i u tom smislu bili su nedelju dana u Subotici i okolini, onda su sad trenutno u Beogradu, a poslednje nedelje će biti u Nišu i obiće još nekoliko gradova u okolini Niša i upoznati se i sa kulturnim i istorijskim znamenitostima. Znači, cilj je da kroz tu razmenu se mladi ljudi obrazuju i stiču nove prijateljstva i stiču iskustva koja ne bi mogli bez naše pomoći.